Došao sam njega da podržim i ujedno i Bojanu, pošto će se ono pojaviti na ovoj reviji, tako da tu sam da navijem. Kolekcija venčanica, večernih haljina i muških odela za sezonu proleće leto 2011. Znači još uvek od klasičnih venčanica, naravno koje se još uvek trenduju aktuelne. Ja mislim da se nekako vraća to tradiciji, da se izbjegavaju sve one haljine koje su bile im par godina unazad. Za one smelije venčanice od džinsa i venčanice za puno šljokica, za one koje hoće stvarno da sijaju, bukvalno da sijaju to veče za najlepšu danu života veče. Meni prijatelj i to jedan od najbližih i onda ja ne mogu da budem nikad onako realna kada je njegov rad u pitanju, iako mislim generalno da je naravno fenomenalno i fantastičan, ali sve što on uradi meni je lepo, kao i sve što rade moji ljudi koje volim. Ja Mladina mnogo cenim i poštujem i volim, mnogo mi je drag. Mi se znamo godinama jer nekako nas veže Novi Sad. Ja Novi Sad obožavam i jednostavno kod god imam vremena sam tamo. Meni je Mladin zaista u junu pomogao kada je bila moja revija u Novom Sadu. Venčanice, ja sam imala priliku da vidim nekoliko modela dok su bili u izradi, ali krajnji rezultat je fantastičan, nisam mogla ni da zamislim da će tako biti lepe kad se sve to, da kažem, završi. I ima prelepih i haljina koje, kažem, i nisu samo za venčanje, već ovako koje možete poneti za neku glamurozniju priliku. Tako da, eto, bila je tu i haljina koju su me nosila na story partiju. Drago mi je što sam došla na ovu reviju gde je veći deo posvećen venčanicama, jeli? Mnoge od njih su mi se dopale. Kad sam videla venčanice, poželjela sam da se udam, ali zaista, pogotovo ono u šljokicama, to mi se najviše dopalo, ako neko popriliči pevačici, jel? Šalim se malo. Mladen je pre svega moj prijatelj, koga podržavam iz sveg srca, sve snage. I zaista mu želim puno, puno, puno uspeha.